Dobroveče. Leskovac je jedan poseban grad u kojem ljudi doživljavaju svet na svoj način, stalno se smeju i žive život radi života. Dobio je oficijalno priznanje Srpski Manchester jer je bio sinonim za progres i početak industrializacije. Da li je film Bilo jednom u Srbiji verno dočarao sliku i duh ovog grada na jugu Srbije 20. godina prošlog veka? Može li to da postane i danas? To pitamo deo ekipe koja je učestvovala u stvaranju ove filmske priče. Moji i vaši gosti su glumci Radovan Vujović i Nemanja Oliverić, ali prvo da vidimo koji su to događaji obeležili nedelju za nama. U Matici Srpskoj 21. marta obeležen je Svetski dan poezije svečanim programom Peter Handke među srpskim pesnicima, posvećenim austrijskom Nobelovcu koji je i počasni član Matice. Ko otkrije poeziju, taj više ne može da je izmakne, da je izmakne toj magiji koju ona čini. Serija crteža pod naslovom Analiza čini postavku izložbe radova Petra Sibinovića, koja je 22. marta otvorena u galeriji Haos. Publika može da vidi 25 odabranih crteža, rađenih specijalnom tehnikom, koja podrazumeva vodeni žig, a izložba je otvorena do 25. aprila. Ovi crteži su, da kažem, malo drugačiji, van standardni nego što obično možemo očekivati za taj medij. U nedelji za nama predstavljen je roman prvenac Jovana Ristića Poplavljeni um, dinamični vrhunski psihotriler, roman koji preko svojih odlično prikazanih likova pogađa svaku našu misao o teorijama zavere, ali obuhvata i kolektivnu psihu društva u kojem živimo. U Muzeju savremene umetnosti Vojvodine u Novom Sadu 22. marta je otvorena izložba fotografija američkog umetničkog fotografa Veslija Čanela. Na izložbi su predstavljeni portreti ljudi koji dolaze iz 29 gradova Srbije i dva grada dijaspore, a koji govore o svojim nadanjima i očekivanjima. U 78. godini preminuo je pisac Milovan Vitezović. Autor je brojnih romana, pesama, eseja, drama, filmskih i televizijskih scenarija, kritika i aforizama. Napisao je više od 60 knjiga koje su objavljene u oko 250 izdanja. Njegovi romani Lajanje na zvezde, Šešir profesora Koste Vujića i mnogi drugi doživjeli su desetine izdanja, a njihove filmske i televizijske verzije višestruko su nagrađivane širom sveta. Za svoj rad osvojio je brojne prestižne nagrade u Srbiji i regionu. Povodom dana italijanskog dizajna 23. marta 2022. godine otvorena je specijalna izložba sa postavkom najsavremenijih italijanskih rasvetnih uređaja, renomiranih arhitektonskih studija u izložbenom prostoru Muzeja primenjene umetnosti u Beogradu. Legat jugoslovenskog diplomate Ante Ilića, koji se sastoji od brojnih arheoloških predmeta i slika iz Latinske Amerike, kao i dokumentacije vezane za Pokret nesvrstanih i drugo, izložen je u Muzeju knjige i putovanja Udruženja Ad Ligat iz Beograda. Aplikacija Holograd za telefone i tablete, pomoću koje se mogu videti značajni istorijski eksponati koje čuva Muzej grada Beograda na 10 lokacija prestonice, predstavljena je 24. marta u Skupštini grada. Premijera predstave Roller Coaster Jelene Kajgo i rediteljke Milice Kralj izvedena je 24. marta na velikoj sceni pozorišta Atelje 212. U drami o otuđenosti i usamljenosti savremenog čoveka igraju Dara Đokić, Katarina Marković, Jelena Petrović, Milica Mihajlović, Vladislav Mihajlović, Petar Mihajlović i Teodor Vinčić. Pozorište Puž obeležilo je 45 godina od osnivanja izložbom Bajka lično, koja je otvorena u Etnografskom muzeju na kojoj su prikazani kostimi, delovi scenografije i rekviziti iz predstava. Izloženi su crteži kostima, nacrti scenografija, kao i kratki informativni filmovi, a izložba će trajati do 6. aprila. Da li će Leskovac možda u budućnosti postati ponovo srpski Manchester, ono što je bio 20. godina prošlog veka? Možda te tajne znaju moji večerašnji gosti. Oni su učestvovali u stvaranju jedne filmske priče koja nam je verno dočarala šta se u to doba dešavalo na jugu Srbije. Radovan Vujović i Nemanja Liberić, dobroveče, dobrodošli.
Dobro večer. Dobro večer. Kako ste, kako vama ovaj, kad ste prvi put gledali film? Film je imao prvo premijeru u Leskovcu, je li to bilo, koji je datum bio? 9. je bilo, ja mislim, u Beogradu. To je bilo 6. 6. je prvo bio Leskovac, onda je bio 7. Niš, 9. Beograd, 10. Novi Sad, 12. Banja Luka. E, dobro. I kakav je utisak kad se film pogleda u bioskopu? Ja još nisam imao prilike film da pogledam u bioskopu, tako da nadam se da ću uspeti u narednom periodu da odem tu negde u Beogradu u neki bioskop dobar i da pogledam sa publikom. Da kažemo, imao je dobar razlog. Da, alibi. Imao je alibi zvani korona, a Nemanja, ti? Pa šta znam, čudno je kad gledaš nešto što radili smo to 2 meseca i onda treba da pogledaš nešto i da imaš neki objektivni utisak. Čekaj, radili ste 2 meseca kada sad? Mislim, mi smo u 2020. Znam, film je počeo da se snima bukvalno za vreme korone. Je li to posle onog vanrednog stanja i one... To je bilo neko leto, je li tako? Da, film smo počeli da snimamo početkom septembra 2020. godine. Snimali smo ga 2 meseca, možda nešto malo jače. I onda smo, nažalost, u okviru ekipe ušla je korona, imali smo jedan smrtni slučaj. Da, Ivan Bekjarev, nažalost, je preminuo. I onda je prekinuto i onda je bio haos, zima, čekali smo lepo vreme i onda smo nekako na leto, čini mi se, da se skupila se ponovo cela ekipa i nastavili smo, dosnimili smo to još što je ostalo. Ne znam koliko to trebalo, čini mi se mesečak, možda malo manje. Mesec i po dana, recimo. Tako, da. Jeste sve vreme bili, u stvari, gde se tačno snimao film, bilo jednom u Srbiji? Leskovac, Vlasotince, tako? Grdelica. Kaže Vlasotince ili Vlasotince? Vlasotince. Grdelica, Vučije. Grdelica. Gde su oni vodopadi, ono? Pa to je Vučije. To je Vučije, da. Pa ceo taj kraj oko Leskovca i Vlasotince i taj južni deo. Ti si iz Užica, to znam, Nemanja, ti si iz Beograda. Je li ti ovo prvi put da si duže vreme boravio... U tom kraju. Jesi bio pre Leskovca? Ne, jesam bio. Mislim, u Leskovcu manje više neki su i bili. U Leskovcu bio sam jednom pre nego što smo došli da snimamo film. Dobro. Ali volim Jug Srbije. Jug Srbije je ono temperamentan, ono, jak je, vatra je. Ljudi su živi, brzi, pa nekako na čudan način su i opušteni, onako ne jure nigde, a opet završavaju sve i stižu se. Da baš umeju da uživaju u životu, da se osjeća taj neki poseban duh kod njih. Jeste osjetili vi to dok ste radili film tamo? Rekli ste malo pre da ste bili kao ekipa. Kad počinje snimanje ujutru? Kako kad? Može da bude 5-6 ujutru. I? I onda dok ne padne mrak. Da. Pa ne znam što se tiče tih ljudi i tog temperamenta. Mene zanima meštani. Kako su reagovali na vas kao ekipu koja snima film u njihovom mestu? Pa bilo je dosta ljudi koji su bili isto deo ekipe. Koji su, bilo je dosta glumaca dole iz Leskovca, iz Vranja, iz Niša. Kad kažeš bili su deo ekipe, šta to tačno znači? Pa glumci. I u svim raznim sektorima, i među statistima, i bilo je, na primjer, nekih šminkerka koja je isto došla na ispomoć. Tako da je, nekako su se oni uključili u celu priču upravljanja filma i serije i bili su nam od pomoći, jer uvek kad je bila nedoumica kako se nešto kaže ili kako bi neka reč ili neka fraza mogla bolje da se upotrebi, nešto što je njihovo autentično, onda su nam oni uvek... Šta je to što je njihovo autentično? Sad možda se setiš. Pa, meni su, na primjer, rekli da imaju kao kada je nešto, kada se, ne znam, kada je nešto super, kada su zadovoljni, kada su oduševljeni, oni govore li, to im je li. To je kao izraz nekog zadovoljstva. Tako da, eto, da, to sam se setio sad, ali uvek, meni su, na primjer, isto neke rečenice, kad nisam znao kako bolje nešto da kažem, onda sam pitao ovo, kako se zvao? Antić. Antić, da, imali smo tu jednu momka koji nam je stalno pomagao i onda on tako kaže, ne znam. Ja sam ga, sećam sam ga pitao kako da kažem, ta me pesma pogađa, on je rekao, kaže, to ime izdiže od zemlju. Tako da, da, takve stvari su nam pomagali, onda smo ubacivali, I tu su bili među vozačima, uopšte cijelom ekipom organizacije, bilo dosta ljudi iz tog kraja i onda tako čovjek uspe da vidi malo kako oni se ponašaju, kako razgovaraju, kako se zezaju. To je ono što je pomagalo, čini mi se. Priča je dosta zanimljiva, priča o dva praktično najbolja druga koji su posle rata odlučili da nekako, kako se to kaže, podignu Leskovac iz mrtvih. Da. I ja verujem da malo ljudi zna da je Leskovac bio kao industrijski grad, da je imao tu
tekstilnu fabriku koja je bila poznata, da su ljudi išli posle Prvog svjetskog rata u bioskop, jer beše Pariz kafana koja se zvala, koju si držao ti u filmu. Pa nisam ja držao, moj otac. Pa da, ali ti si nasledio. Trajko, Zoran Cvijanović. Jeste, zapravo priča o Leskovcu kao Manchesteru, srpskom Manchesteru, je tad se prosto, tad jeste dobio taj epitet srpski Manchester, ali i pre rata Leskovac je imao ozbiljnu industriju što se tiče tekstila i glavne gazde, odnosno ti najbogatiji, da kažem, ljudi u Leskovcu su bili ljudi koji su se bavili tekstilom, tako da nije Cone kao lik doneo tekstil u Leskovac, nego je probudio tu neku tradiciju, to nešto što je postojalo pre rata, a onda je za vreme rata, naravno, sve propalo. Pa da, ili je pokradeno, ili su, eto, to naši, ti komšije naše, Bugari, koje najviše ocrnjujemo u filmu, odneli sve sa sobom. I onda je Cone kao glavni junak budi zapravo te gazde i te ljude koji su se bavili tekstilom pre rata. I dovodi zaista Leskovac na ono, na svetski nivo, što se tiče tekstila. A šta je danas ostalo od toga tamo? Pa ostala je ta jedna fabrika u Grdelici koju smo videli, ostala je u stvari u Leskovcu jedna. To su zgrade koje su napuštene, nažalost. Verovatno mi više ne možemo da bijemo tu bitku i da trčimo tu trku na svetskom nivou sa tekstilom, mislim. Fali nam neki novi Cone da dođe i da ponovo podigne. Da pokrene. Pa dobro, niko ne kaže da treba trčimo svetsku trku, ali možemo da trčimo našu trku, mislim, pošto je svet postao globalno selo i vidite šta se dešava na svetskom nivou. Neki bi rekli najbolji uzda i susi u svoje kljuse. I zašto bi morali sa bilo kim da se takmičimo da bi ljudi nešto radili i stvarali kao vi sad? Praktično, ako niste u Hollywoodu, jel? Ne treba ni da radite ovo, a to nije tako. Mislim, to ima veze sa sistemom u kome smo, prosto taj kapitalizam u kome živimo, ne verujem da dopušta tu vrstu male privrede i nekog lokalnog razvoja. Mislim da nas oni ugnjetavaju, da nas oni prave od nas samo kupce, a ne proizvođače. Konzumente, ali kako vreme ide, ko zna, možda će na ceni da bude, što bi se reklo, da se vrati porodična manufaktura, da se posao nasleđuje s kolena na koleno. Kao što je nekad bilo. Možda će nam svima biti bolje. Ko zna, možda u stvari ovaj film bilo jednom u Srbiji nekoga podstakne na razmišljanje. Raditi epohu, pretpostavljam, za svakog glumca je izazov. Je li jeste ili nije? Ba, mislim, što mene lično tiče, ja nemam neku posebnu razliku u osjećanju kada radim epohu ili nešto nešto savremeno. Da, nekako je glumački zadatak je manje više uvek isti, samo možda u zavisnosti od epohe su drugačiji kostimi, možda neki način ponašanja, u zavisnosti koja epoha je u pitanju, možda način govora, komunikacije ili tako neke stvari, ali ljudi, ljudske prirode, odnosi između likova su uvek, čini mi se, nekako slični i ja zaista nemam, nije mi ni jedno ni drugo lakše ili teže. Misliš, u lik se uvek ulazi na isti način? Pa da, epoha možda zahteva malo više pripreme u smislu da se upozna period koji se tretira u filmu ili predstavi, da se sazna što više stvari i da se to nekako donese duh tog vremena. A ovo savremeno je... A koliko ste znali obojica o Leskovcu posle prvo, o duhu tog vremena, kad sad već pomenjemo taj srpski Manchester? Ništa? Da. Tata mi je jednom pomenuo da je kao da, Leskovac, da su ga zvali srpski Manchester, da je između dva rata imao jaku tekstilnu industriju, ali ništa više od toga. A kako ste se pripremali, informisali? Kako onda, ako nemate neko predznanje, kako se gradi cela ta atmosfera? Pa zajedno, mislim, svi sa rediteljem na probama. Nekako, što se nas tiče, što se glumačkog posla tiče, mi nikad ni ne igramo, mi ne možemo ni da igramo epohu, mi igramo istinu, igramo problem, igramo odnose, situacije, ali da, naravno, ljudi, mislim, ne mogu da kažem da su drugačije postupali nego mi danas. Niti smo mi nešto jurili da drugačije, ti ljudi su isto su živeli, isto su voleli, mrzeli, želeli, nadali se nečemu. E sad, jeste ta epoha može da nosi neki duh
onog vremena što mi volimo da kažemo nekad je bilo bolje, bilo je bolje kad smo mi odrastali, bilo je bolje u našem detinjstvu, lepše smo se igara igrali, ne znam šta. Može da nosi neku, da kad pričamo o nekom prošlom vremenu, ja mislim da nas to nekako ono, odobrovolji nas, donosi nam neko, nekad je bilo nešto lepše ono. Ali i to je pitanje. I to je pitanje da li zaista nekada bilo lepše ili to uvek idealizovano u sećanju. Da, da, da. Tako je neka nostalgija, neka, da, da. Pa da. Pitanje, da li ljudi su bili pakosni, evo, mislim, evo, za jednu koju ja igram. Ali, znaš kako su mediji reagovali na tebe? Kaže da će tvoj Aćim Prokić možda biti negativac koji će najviše šarmirati publiku. Pa drago mi je, da, ako je to uspjelo tako nekako da se složi. Mislim, on... Nisi bio, znači, evo, može i Nemanja da mi pomogne, nisi bio na premijeri u Beogradu, u Domu sindikata, pa bilo je smeha dosta. Super. Kad je u pitanju Aćim, jeste. Super. Drago mi je. Mislim, on nije ni napisan kao neki klasični negativac, crn bez imalo belog, koga ljudi treba da mrze. On ima neke svoje, mislim, ja sam ga kao čovjek koji... A kako si ga ti doživio? Pa ja sam ga doživio kao jednog čovjeka koji ima neke svoje želje, koje su nekad pozitivno motivisane, nekad ti motivi nisu baš najčasniji, ali opet to nije do kraja pokvaren i zao i crno. On se bori za neku devojku koju voli, ne bira sredstva da bi je osvojio, to je možda, eto, da kažemo, malo problematično. Ali na kraju krajeva on isto bude neka vrsta žrtve. On ne dobije tu devojku, malo ga izigraju na neki način, izgubi nešto što je gradio, da ne kažem sad kako je završi i gde. Tako da, što se mene lično tiče, on i nije negativac. Možda si uživo radeći, taj nokat se pominje, mislim, u filmu. Po čemu će biti upamćen? Po duhovitosti, replikama ili po tom nokat? Da, meni se nokat mnogo dopao, ja sam imao Užicu komšiju koji je imao tako malo duži nokat i tad sam već video da ga on koristi jednako kao onaj švajcarac nož, što može multinamenski, multifunkcionalni, mogo je da njime na telu koriguje šta god je trebalo, mogo je da uzme šraf iz činije, da soli, da tako neke stvari. Onda sam ja to malo ubacio u ovu svoju ulogu. Ulogu. Ali suština je da je u stvari ljubavna priča. Da se priča vrti oko odnosa dva najbolja prijatelja i nekima je bilo žao što u filmu recimo nema više Slobode Bobe Mićalović u kojoj se ti zaljubljuješ u filmu, pa predlažem da čujemo sad šta je ona rekla, pa onda da prokomentarišemo. Meni je bilo uživanje da nekako ima početak, sredinu i kraj, što obično kada prosto ne igraš glavnu ulogu, onda je teško baš da ispratiš čitavu tu liniju kako je obično bi trebalo da bude. U seriji će naravno to biti mnogo bolje, mnogo uzbudljivije, više materijala što se mene tiče, ali u filmu je opet nekako sasvim dovoljno da smo provukli ženu koja je sama, nevoljena, loš odnos sa majkom, oca nema, prijatelja nema. U seriji ćete vidjeti da se ona druži isključivo sa ovcama i da ima tu svoju jagodu, ovcu koja je kao najbolja prijateljica, zato ima taj moment u filmu. Kažem, u seriji će to biti mnogo jasnije, ali ja sam zadovoljna. Ja sam zadovoljna, nije, kako kažem sad, nešto to pretenciozno, a opet s druge strane je dobra kontrateža ovoj ljubavi između Coneta i Zorke. Tako da smo Dine i ja, to je Nemanja Oliverić i ja, probali nekako da našu priču napravimo i mislim da je tu Rejta i Petar mnogo lepo to podelio, a mi smo uspeli da ga ispratimo, da se zaista kompletno razlikuju te dve linije i treća koja je tako industrijska, što nije bilo ni malo lako da se to sve tako prepliče u tim montažnim sekvencama, a da opet nekako ne izgubiš fokus, da ne izgubiš ko sad veše ovaj, ko veše onaj, tako da...
Kaže, Sloboda Leskovčanka je sve rekla, šta ćemo sad mi da radimo? Da, stvarno, bomba. Ne znamo čemu. Mogla si malo i nama da ostaviš. Koliko me Sloboda pomogla inače, kažete, bilo je dosta Leskovčana koji su učestvovali u snimanju one iz tog kraja i sama je jednom prilikom rekla da se vratila možda u detinjstvo. Pa jeste. Ti si imao više, ja sa Bobom mislim da nisi imao ni jedna jedini kadar da podaje. Da, pa dobro, ona je bila ozbiljan reper kako treba i što se tiče dijalekta. Kaže, nisi dobro ovo rekao. Da. A sad, kad smo pričali o dijalektu, trudili smo se da napravimo, mislim, nismo se trudili da sad to bude preslikano kao iz onog vremena, jel? Pa da, ne, da ne bude kao sad, što je recimo u životu ili kao što je nekad bilo. Mi smo se trudili da napravimo svoj jezik filma. I to je ono što lektor radi, što glumci radi sa rediteljem. Mi pravimo svoj jezik na kome komuniciramo i to je, mi imamo tu potpunu slobodu. I sad, i Slobodu Mičalović ima. Potpunu Slobodu Mičalović. I ovaj... I nismo jurili da, sad kad pričaš s nekim ljudima tamo koji su iz okoline Leskovca, postoji velika verovatnoća da ne razumeš šta pričaju. Ih ne razumeš uopšte. Dobro. Da. Naprimjer, Andrija koji igra u Štrik Dulančeta, mog pomoćnika, s njim kad pričaš mora dva puta ti kaže da bi čuo šta je rekao. A to ono kao Piroćanci isto. Pa slično, da, slično. Da, ne naviknu to. To su okoline, to je sad ono brdo recimo pored Leskovca, odakle on, ljudi drugačije pričaju, mislim, nego u centru Leskovca. Pa čekaj, s tim govorili, prevedi. Ne, mi smo njih morali smo to da nivelišemo. Nas smo malo pojačavali, a njih smo smanjivali njihov dijalekt kad smo malo spuštali. Da bi prosto bio jedinstven jezik kojim pričamo svi u filmu. A je li bilo kao što je... Šta ti je rekao Leskovčanin za ono... Li. To je li izraz kad je nešto mnogo dobro. Jeste, da. Ko dalmatinci. Lipo. Lipo, da. Li. I ovaj, znači, pošto ste snimali ceo dan, šta ste radili posle snimanja? Ste ogledali materijal koji ste uradili ili niste? Ne, nema to kod nas, ovaj, na snimanju. Ja nikad nisam, ono, imao to iskustvo da se posle snimajućeg dana gleda to što se snimilo, nego, pa, mislim, posle toliko, tako dugog snimajućeg dana napornog, odemo kući, spremamo se za sutra, malo se ono odmorimo, pojedemo nešto i što ranije u krevet, mislim. Bilo nam je super što smo svi bili smešteni zajedno i onda smo svako prepričava šta je radio tog dana na snimanju ili ako nije snimao, gde je bio, kako je odmorio, malo spremamo scene za sutra i onda sve iz početka. I kako se spremaju scene? Učite, se uči tekst dan uoči snimanja scene ili uoči snimanja scene. Šta se desi? Dobro, mislim, snimanje, pa možda se ponavlja 1000 puta. Nije to kao u pozorištu, kad zabaguješ, zaboraviš tekst, pa... Da, ja lično... Šta onda, ali imate neka pomagala? Ja volim da toliko znam tekst da ne može mi se desiti da zaboravim. Ti si štreber. Pa ne, ja kad ne razmišljam o tekstu, tek tad se osjećam slobodnim da glumim. Mislim da ne razmišljam treba sljedeće da kažem, nego razmišljam lik, okolnost i odnos i tako dalje. I onda gledam da ceo tekst nekako mi je u glavi već pre nego što krene snimanje. A dan pred samo pričamo šta ćemo sutra, šta je tema scene, šta je glavni događaj. Koliko ti vremena treba da naučiš? Ne treba mi puno, ja još uvek relativno brzo pamtim tekst, ali zato ne mogu da upamtim ništa drugo osim teksta. Ni brojeve telefona, ni lica, ni obaveze, ni datume, ništa. Da pamtiš imena? Ne. Ni imena? Nažalost, ništa. Kako vas je oslovljavao na snimanju? Ti? Li? Dobro, znam ljude koje znam duže vremena. Ali tako nešto kad treba... Danas za sutra neki broj telefona, mislim da nema šanse da mogu da ga učim dva sata, ne znam da ću uspjeti da ga zapamtim. Ali tekst pamtim i svoj tuđi. A sad kad bi morao da igraš imenik? Ne znam. Nemanja, ti, jel si sličan kao Radovan ili kad je reč o učenju teksta? Učenju teksta? Da. Pa ne znam, dešava se često da taj tekst se promeni na snimenju. I onda... Je li to ono dopisivanje i izmene, znači da reditelj prilikom snimanja scena shvati da nešto može bolje ili drugačije? Pa svi zajedno. Pa onda kad dođemo zapravo na snimanje, mi probamo, naravno,
pre toga smo se dogovorili šta ćemo da radimo. Negde u glavi nam stoji šta treba da postignemo i šta treba da snimimo. Kad dođemo na set, onda probamo da to napravimo, onda vidimo možda da nam nešto fali, da nešto nedostaje što možemo da poboljšamo, ubacujemo neki tekst koji može da nam pomogne da dođemo do toga. Mislim, nikad nisam sedeo nešto da učim tekst, nekako je to prirodno kad pričamo o tome šta je problem i o čemu, koji je odnos između likova u tom trenutku, nekako taj tekst postane prirodan i ne razmišljam o učenju teksta kao učenju, da sedim i da učim. Je li Šimunec bio scenarista, on radio ovu priču? Da, zajedno sa Petrom. Da? Da. Pa evo, koliko ste slobodu vi imali kao glumci da kažete ja ovo mi baš naleži reč ovde ili ovde, da li mogu ovo da promenim? Jesu vas usluškivali ovaj na snimanju? Ne. To sve zajedno funkcioniše, svi zajedno radimo na tome da to bude što bolje, tako da nismo se krili. Niste se krili, niste snimano. Se svađali. Da. Da, pa mislim imaju sluha, naravno, kad su, čini mi se, dobra saradnja i kad se ljudi razumeju šta je cilj, onda svako doprinosi tome da se taj cilj ostvari i naravno da sve što je korisno će biti usvojeno pa od koga god dolazi taj predlog. I sve je bilo na kraju okej. Okay. Valjda. Pa vidjet ćemo što kaže Leskovčanka, kako će to da bude u seriji, ali serija o tom potom, ko zna kad će da bude na malim ekranima. Da. Sada je važno da publika pogleda film u bioskopu koji nosi stvarno jedan specifičan duh, kao što ste malo pre i vas dvojica rekli, ja verujem da 90% ljudi ne zna šta je bio Leskovac 20. godina prošlog veka. Delimično ste nam otkrili kakva je situacija sada. Možda uz nekog novog Coneta bi mogao taj duh da se probudi. Jeste rekli, Leskovčani su specifični. Pa dobro, i ovaj film zapravo je na toj liniji Conetovoj, da kažemo, i buđenja Leskovca. Mislim, velika je stvar za njih bila ovaj film, i za nas naravno, što, ali za njih posebno, jer prosto prisustvujemo nekako vremenu gde sve se gura u glavni grad, sve što se dešava, dešava se u Beogradu. Sve je u Beogradu i Novom Sadu, nažalost. Da, dole su ljudi... Mislim da su ljudi željni uopšte i da idu u bioskop i da idu u pozorište i da prisustvuju nekim promocijama knjiga. Mislim, kakav su utisak stekli vas dvojica, inače? Aha. Mislim, kakav je život kulturni u Leskovcu? Ne mislim, ovo dok ste snimali film, to je nešto drugo. Posle snimanja filma se šeta gradom, razgovarate s ljudima, kažete da su bili dobri domaćini. Jesu, kako ne. Šta ih je zanimalo? Pa zanimalo, mislim, da, tu je ekipa da vide ljude koji učestvuju tu. Da, ja mislim da ljudi, sad ako već pričamo o tome da li su se želeli ovoga i onoga, ja mislim da jesu, pogotovo posle ove dve godine robije od korone, ljudi žele i ljudi žele da žive lepše. A taj lepši život podrazumeva i kulturu, podrazumeva i razne druge stvari i umetnost. Pored toga da nisi gladan, da imaš gde da spavaš, da ti je toplo, onda možda razmišljaš o nekim drugim duhovnim, ajde da kažemo, potrebama. I čini mi se da je naš narod, neću da kažem željan, ali spreman da bude... da se kulturno uzdiže na razne načine i prija mu to. Samo je takva situacija u našoj zemlji da već decenijama traje jedna vrsta, ajde da kažemo, loše ekonomske situacije, da posledica toga da ljudi gledaju samo da zadovolje elementarne neke svoje potrebe, a ovo je sve neki bonus koji će doći nekada. Ja mislim da to već jako, jako dugo traje. I da bi bilo divno kada bi se ulagalo kao što je ovaj film sniman dole, kada bi se filmovi, mislim, oni se često iz serije ponekad i snimaju van Beograda na nekim lokacijama, ali malo mesto živi kada u njega dođe filmska ekipa, puno ljudi, dešava se nešto, tu je puno dece koja dođu, gledaju, hoće da se slikaju, učestvuju u tome, onda, ne znam, ima gde da se prespava, pa neki smeštaj dobiju da ugoste neke ljude, neki restorani, da nahrane neke ljude i celo mesto nekako živi. Mislim da je bilo lepo kad bi toga bilo još, da bi ljudima to prijalo. Svi vole da se osjećaju, niko ne zna zašto, ali lepo mu je kada gleda neki lep film ili čita knjigu ili gleda neku sliku umetničku. Mislim, tu svi osjećaju kada im prija duši.
Pa možda je ovo jedan od načina da se bioskop kao bioskop u svakom gradu oživi. Čak je bilo nekih inicijativa da sad uvedu neke pokretne bioskope da bi ljudi prosto mogli da imaju taj osjećaj, nisu film gledati na laptopu. Ali pokretni bioskop, da, isto nije rešenje. Mislim, jeste neko srednje rešenje, ali i to je isto neka oprema koja putuje. To nije bioskopska sala, nije bioskopsko zvučenje, nije moderna tehnologija koja je stvarno sad, mislim, dostupna svuda i takvih stvari treba da bude. Ja mislim da nijedno pozorište u Srbiji, novo pozorište u Srbiji nije izgrađeno desetinama godina. Ja ne znam kada je posljednji put otvoreno neko novo pozorište u nekom mjestu. Evo ja ne znam. Boško Buha, kad već spomenu smo pozorište. Otvaranje pozorište. Koliko se, u stvari, koliko godina se, ja ne mogu da se setim, ili ima decenije? Nema još, ali 7 godina. 7 godina, mislim da smo... I svake godine pričamo, evo. Samo što nije. Da. I to samo što nije, još uvijek nije došlo. Da. Predstave teatra, pozorišta Boška Buha izvode se u ustanovi kulture Vuk. Jeste, u ustanovi kulture Vuk. Pa dobro, ja mislim, postoji ekipa ljudi u pozorištu koja se bavi time. Pa šta kažu glumci koji igraju? Ti si u tom pozorištu. Pa šta kažemo, mislim, mi čekamo da se neko seti pozorišta Boška Buha. Evo, pozorište Boška Buha postoji, igra predstave u ustanovi kulture Vuk, tako je. Mi smo nastavili da radimo, mi ne prestajemo s tim, mi pravimo i nove predstave, igramo svoj stari repertoar, imamo svoju publiku koju smo, ajde da kažem, dovukli sa trga gore na trga do Vuka, koliko ima to u kilometrima, nema. I sad već ljudi znaju gde smo mi i dolaze tu i znaju da je tu pozorište Boška Buha, ali mislim, ne volim da tražim krivce i sad da neko upiramo prste u nekoga ko to treba da radi i ko treba da se bavi. Dobro, evo mi sad ovom prilikom samo apelujemo da se Ne, mislim da je dobro, upravo smo o tome pričali, to je odraz kulture u našoj zajednici, u našoj zemlji, među našim narodom, jel? Evo, kažu da je u ove godine budžet za kulturu 16 puta veći u odnosu na, recimo, prošlu godinu. Pa eto, možda neko da. Prosto neverovatan podatak. Mnogo je rupa, izgleda. Da. Da. Dobro, svakako je to lepa vest, nisam to znao, pošto je ranije bilo godina kada je bio budžet za film nula. Sad se dosta snima. Koliko su stranci uopšte i te subvencije koje se njima daju, koliko je to sve uticalo, jer neki će reći pa hiperprodukcije, mnogo se snima. Evo, za ove dve godine, ajde obojice, jel možete da mi kažete na koliko ste projekata radili, koliko snimanja učestvovali, na primjer serija? Protekle dve godine. Dve, tri, ajde, znači pred korona, ali dosta se snimalo, uprkos s koroni snimalo se dosta. Jeste bilo tu nekih prekida i pauza, ali se radilo, to je činjenica. Jeste, da, to je, čini mi se, jedino što je iole radilo u tom trenutku, pošto su pozorišta bila zatvorena. Zatvorena skroz, da. A to je funkcionisalo. U naravno svim tim ludačkim okolnostima gde je moralo se organizuje, reorganizuje stalno i da se snalazimo, ali jeste, pa ne znam šta se tačno desilo, ali ta televizijska produkcija serija jeste nešto što se povećalo u obimu proteklih nekoliko godina. Imamo sad dva kablovska operatera, svako ima mnogo televizija, to vreme na televiziji treba popuniti nekako, treba privući gledaoce. Igrane serije su jedno od stvari koje možete da nam ponudite. Igrane serije, ne znam, obrazovni program, dečji program i tako dalje. Ali hiperprodukcija jeste ako poredimo sa vremenom kada se snimala jedna serija u tri godine na RTS-u i to je bilo jedino što se pravilo u našoj zemlji. Ja isto mislim da to nije dobro, da je ovo sada... I da smo gledali reprize, otpisanih boljih života. Tako je, jednu seriju jeste, gledate 40 puta u roku od 5 godina ili 10 godina. Sad imate razne serije, kvalitetnih serija, ima dosta, čini mi se. Hiperprodukcija u stvari može da donese i kvalitet. Nisu sve serije isto kvaliteta, ali... Da, ja sam siguran da da. Jer ima ljudi raznoraznih i ljudi uče, trude se, sve se diže na viši nivo, sve je profesionalnije, sve ozbiljnije, gledamo kako se prave te strane serije na Netflixu, na HBO, to je i nama negde cilj. I mi kad dođemo na snim... Recimo, kao gledalac, evo sad, gledaš bilo koju seriju na Netflixu ili HBO, je li to tu? Ja mislim da smo sve bliži i bliži. Da smo sve bliži i bliži. Ja lično za sebe, kad gledam neke svoje serije koje sam radio, mogu da kažem, evo ovde u ovoj seriji imam scenu koja
što se mene tiče je u rangu sa nekim scenama ako gledam u tim najboljim scenama. Pa ne znam, sad ih mora da, da izdvojim neku. Ali ima raznih. Svaka serija, na primjer, svaki projekat u nekom drugom aspektu čini mi se da vam pomeri granice. Evo, skoro sam gledao, ne znam, Južni vetar, drugi deo. Te akcijone scene su stvarno sad na zavidnom nivou u odnosu na akcijone scene koje su rađene kod nas u proteklih, ne znam, 10 godina. To sad se stvorila ekipa ljudi koja zna to da smisli, da izrežira, da snimi, da izvede i tako dalje. Ima direktora fotografije mladih koji su fenomenalni. Evo, na Vremenu zla su bila dvojica. To zaista, po mom mišljenju, izgleda može da stane rame u rame sa nekim stranim serijama koje gledamo i volimo. Drugih isto nekih serija koje gledam, koje su bile, koji su super, imaju ove priče, scenarije. Mislim, meni se to dopada što je tako. Da li je Jutro će promeniti sve u stvari? Da li je to ta serija koja na neki način, ako možemo žargonski da se izrazimo, povuklo nogu u odnosu na ostale? Tad je, svi su pričali o toj seriji, jeste gledali seriju. Serija je zaista bila dobra, imala jednu odličnu priču pre svega, jer ne može da se napravi dobra serija ako bez dobre priče. Na kraju krajeva film, ni predstava, ništa. Da, bilo je nešto novo, nešto što nismo onako imali prilike da gledamo. Mislim, ono što tu seriju po meni razlikuje od onoga što smo gledali do sad, jeste što ovde imamo sad, nemamo puno događaja kao koje pratimo, kao pratimo sled događaja, šta će se sad desiti, gde će otići i ne znam šta, nego pratimo taj emotivni razvoj i karaktera i odnosa. I komunikaciju sa svetom. Mladi ljudi prosto u kojoj su sad situaciji, gde ih zatičemo i šta oni imaju, šta mogu da dobiju, gde mogu da odu. Da, događaj su u ljudima. Da, ono što se dešava tim likovima i tim ljudima i toj generaciji. I zato mislim da, to je značajna serija. Da li je ona pokrenula? Ne verujem da je ona sad. Pa ta serija je bila dosta zapažena. Ne znam da su mnogi očekivali da će biti. Znate, kad je nešto uspešno, ima nastavak. Nastavak i film. Nastavak i film i serija. U stvari, kod serije je sezona, kod filma je nastavak, ali autori su jednostavno rekli ne. Goran, da, je Goran i Tagić su prosto napisali to što su napisali i zaokružili su priču, stavili su tačku i to je stvarno za poštovanje. Nisu jurili nikakve, ni novac kroz ne znam koliko epizoda, nisu jurili ni da budu, eto, samo da bi nešto radili. Oni su ispričali priču koju su hteli i tu su stali. To je to. A državni službenik, koliko je sezona? Igraš tu? Sad smo snimali, ja mislim, treću, da. Treću. Biće i četvrta. Vidjet ćemo, treća sezona je snimljena, sprema se. A to sve zavisi, kad ekipa odlučuje da snima nastavak, to sve zavisi od toga kako serija prođe na tržištu, kako bude prihvaćena, ko je parametar? Pa to su, ja mislim da se to dogovara između produkcija i televizija. Koliko im sezona je potrebno, mislim, kako je prošla jedna sezona, druga, u odnosu na to se dogovara dalje. Te odluke se donose daleko od nas, glumaca i ekipe koje pravimo tu seriju. To su ipak komunikacije između produkcija na najvišem nivou i televizija. Koliko te serije, da tako kažem, kriminalističkog žanra, kao što je Državni službenik, kao što je Klan, su recimo bolje za te sezone, za nastavke, nego jedna Radio Milev? Pa dobro, da, imaju više. Pa nije dobro i... Ili je dobro i jedno i drugo da se pravi. Pa dobro, drugačije, drugi je žanr, da. Kako uopće sitkoma, ako je to žanr, prolazi? Ovde dosta ga nije bilo na televiziji. Evo, malo pre Radovan pomenuo da se godinama unazad snimala jedna serija u 3 godine. Da. Pa mislim da je to najteže doći do tog sitkoma, tu napraviti uspeh. Nekako mi je to, kad gledamo sve to što smo gledali, mislim, mi smo odrastali na tim serijama američkim i na Prijateljima i na... imali smo skoro 2,5 muškarca. Ti Prijatelji su bili uspešni. A mislim, da, to je nenormalno. I ja mislim da su nastavili da se snimaju, da bi ih ljudi i dalje gledali. Tako je. E sad,
tamo se ljudi ozbiljno bave time i samo se time bave, ljudi koji snimaju, mislim, mi ovde i dalje... A što znači tamo se ljudi koji se bave time ozbiljno bave? Šta nama nedostaje da, pa, recimo, odnegujemo radimo... jedan sitkom, ako je Radio Mileva ili bilo koja druga serija? Pa to hoću da kažem, mi ovde imamo ekipu koja radi i sitkom i posle toga radi i kriminalističku seriju i radi epohu. A misliš, tamo su skroz propilisani? Ne, ja mislim da je najveći problem u scenariju samo. Sitkom, na primer, Prijatelji, kad se pišu, to piše... Oni imaju ekipu pisaca koja piše jednu epizodu. Svaki lik maltene ima svog pisca koji je zadužen za njegov lik, za njegov karakter, za njegove fore, šale koje će telik. I to je kada imate 8 ljudi koji piše jednu epizodu i kada imate jednog čovjeka koji piše jednu epizodu, velika je razlika. A scenarij je osnova svega, da li je u pitanju komedije ili drama, sve jedno. U tom smislu oni se ozbiljnije bave. Pa to, a ovde si, mislim, moraš da radiš 4 posla, 4 različita posla. Nekako još uvek, mislim, nismo došli do toga da se odlučimo, sad kažemo ja ću da radim to, ova ekipa radi ovo, ovaj pisac piše ovo, ovaj pisac piše, nego svi nekako sad sve radimo. Verovatno ta hiperprodukcija zahteva dosta ljudi koje nismo imali do sad. Malo pre smo pričali o tome da je bila jedna serija u 3 godine, sad imamo 30 i kusur serija u 1 godini. Tako da fali malo i ljudi, sad počinje da fali ljudi. Misliš, ljudi na svim nivoima, od posla glumca, scenariste, snimatelja, rekvizitera, asistenta. Tako da mislim da taj sitkom nismo... Dobro, imali smo i mi uspešne serije tog žanra, ali nismo još došli do te prave. Ali sitkom je najteže možda napraviti. Komedija generalno je mnogo teža nego drama ili krimi ili bilo šta drugo. Mislim, možete na 10 glumaca koji mogu da igraju dramu, nemate jednog glumca koji može da igra komediju ili koji je komičar rođeni i koji je onako ima to. Tako isto i sa piscima. Treba da se nađe neko ko zna to da radi, da napiše da je smešno na čitanje. Onda kad je smešno na čitanje, onda može i da se napravi da bude smešno ovako. Ali to je baš teško. A za glumce je izazov da bude i komičar i dramski, je li tako? Za svako? Pa jeste, da. A ne, radi baš svako... Pa mi prosto, da, mi smo na školi, mi nismo toliko radili na tome da sad ti igraš komično ili dramski igraš. Nego da jednostavno igraš situaciju. Da, igraš situaciju, igraš ono što je pisac napisao. Tu iz te situacije bi trebalo da izađe to nešto smešno. Postoji i komedija karaktera koja se oslanja isključivo na karakter kakav je i onda se njemu smemo. Ali prava komedija po meni i to što smo pomenuli te sad sitkome uspešne američke su nastali iz komedije situacije prosto. I tu improvizacije nema, tu je sve tačno na papiru od slova do slova. Da, ima i toga, tamo se zna, svake 3 replike mora da bude joke. Ili fora, nešto smešno, ja jedno ti, drugo, treći šta kaže, to je smešno i to ide tako, ima svoj ritam, mislim, to ljudi... Ozbiljno radi, što kažem. Ljudi kada gledaju i predstavu pozorišta, kažem, a on improvizuje, u stvari ne shvataju da je to najteži zadatak. Improvizacija? Da. Pa da, ja ne mogu sretati da sam improvizujem u pozorištu. Ili je to ono kao u trenutku kada zaboraviš tekst ili ti nešto kvrcne, pa je to snalaženje. Ili? Mi improvizaciju najviše koristimo zapravo u pripremi. A u pripremi? I u pripremi filma ili kad pripremamo predstavu, tad možemo da koristimo improvizaciju u smislu da probamo na različite stvari. Ali na sceni je dogovoreno sve. U kadru je sve dogovoreno. Mislim, mi smo profesionalci. Zavisi samo, može da se desi ponekad neka predstava koju, ne znam, ako je komedija u pitanju, pa sad tu ekipa takva da se ljudi znaju, da se druže, pa onda u tim okolnostima kada se sve poznato, a desi se nekad neko izvođenje, nešto da negde se odluta o nekom pravcu pa se malo istraži neka teritorija, ali uvek se vratimo na ono što je glavno. Ali imate slobode ponekad. Ja mislim da ljude najviše uvek zanima šta se dešava iza scene i dok se snima film, pa evo prilike da se vratimo u taj srpski Manchester 20. godina prošlog veka, u taj Leskovac. Hvala vam što ste bili moji gosti večeras, a gledalci će sad da vide upravo kadrove sa snimanja, u stvari kako je nastao taj film Bilo jednom u Srbiji, i evo prilika, ajde Cone novi, pojavi se. Pa da za 10 godina, 20, 30 neke nove generacije snimaju neki novi film. Da vidimo.
Jel u redu kada? Odlično. Odolevajući svim iskušenjima, dva prijatelja počinju da žive svoje snove. Tako je to bilo u Leskovcu 20. godina prošlog veka, kada je tekstilna industrija doživjela procvat, a Leskovčani gledali filmove u bioskopu Kafane Paris. Možda se ponovo pojavi neki Cone i napravi od Leskovca novi srpski Manchester. Vidimo se za nedelju dana.